pozdrav svima. Izuzetno bogat sportski dan je pred nama. Danas naši momci igraju dve utakmice. Polako se pripremaju, uskoro počinje utakmica sa Jadranom, a posle toga sledi meč sa Budvom. Thank you.
Niko nije očekivao, pošto ste vodili skoro do kraja utakmice. Šta ste tu desilo? Pa da, drugi poraz na ovom turniru. Jedino što bih imao da kažem u vezi te utakmice da falilo je energije, falilo je želje, pogotovo u drugom delu utakmice gde smo za čitavo poluvreme postigli samo dva gola. Vidno je da smo u poslednjoj četvrtini odigrali izuzetno loše, da nismo dali ni jedan pogodak. Otvorili smo utakmicu na jedan solidan način, poveli smo. U kraju prve četvrtine je bilo 3-1 u našoj korist, ali kažem, falilo je energije, falilo je žara, a i neki šutevi koji su trebali da završe iza golmana u mreži, jednostavno igrom slučaja nisu. Glavu gore, večeras nas čeka utakmica protiv Budve, koja će nam služiti kao dosta dobra pripremna, tačnije oporavak posle da kažem, teške pobjede u kojoj smo svi očekivali ovog teškog poraza, u kojoj smo svi očekivali pobjedu, da se malo dignemo, da se igrači podignu psihološki i da polako završavamo s ovim turnirom i iščekujemo posljednju utakmicu protiv Novog Beograda koja je na programu sutra i da damo sve od sebe do kraja.